Kako bi se upotreba plastičnih kesa u marketima svela na minimum, veliki trgovinski lanci delili su platnene torbe i uveli plaćanje kesa u koje se namirnice pakuju. Ipak, čini se da to još uvijek nije u potpunosti zaživelo, naročito kod mlađih generacija. Danas smo sa sugrađanima razgovarali na temu upotrebe plastičnih kesa, flaša, kao i da li smo spremni za reciklažu, o kojoj se sve više govori. Od nedavno su počele da se naplaćuju kese u prodavnicama. Da li ste vi navikli da nosite svoju torbu sa sobom ili i dalje? Pa ja nosim, a uzimam. Ako za neku pomoć, nek naplaćivaju. A koliko koristimo plastiku u današnje vreme? Mnogo, pa sve je u plastici. I flaše, i kese, i sve. Jel se vi trudite da koristite manje ili... Pa manje, čero. Manje, računam, zdravije, stakleno i to. Kupujem kiselu u staklenim i tako. Ranije se više koristilo staklo. Pa jeste, sad manje. A što se tiče same reciklaže, sada i u Aranđelovcu pokušavaju to da uvedu. Koliko smo mi, da kažemo, i samosvesni oko toga i koliko smo spremni? Pa treba da se uvede negde, da se ubaca, da se ne baca po putu, po vodi, gadi se i voda i sve. Treba da se zna neki red, ali ovde se ne zna nikakvi red, ako iskreno da ti kažem. A kada koristite plastičnu ambalažu, da li je koristite više puta ili je posle za jednokratno? Pa, kad su godeti više puta. Mislim, da ne vraćaš. Eto. Upravo da biste, verovatno, da se ne bi pravilo dodatno. Da. Imam ja što ubacam, imam, ja sam na selu, imamo jednu rupu i mi to palimo. Eto. Koliko koristite kada idete u kupovinu svoje, da kažemo, platnene torbe, a koliko se odlučujete za plastične kese? Imam torbicu koja se pakuje, nosim je u tašni, a kese, ono što mi spakuju, to nosim. A koliko generalno koristite plastiku? Da li se više i za piće odlučujete u staklenim flašama ili limenkama možda ili u plastiku? Te plastične flaše ćerka nosi, negde ima reciklaža skuplja za ovu decu, verovatno ometenu. Uglavnom, kako šta treba. Ranije se više koristilo staklo i stručnjaci sada više kažu i da je to staklo zdravije, da je plastika za jednokratnu upotrebu. Yes. Koliko se mi toga pridržavamo? Pa ja obično zimnicu i sve što mogu stavljam u staklene flaše. Kažete da vi već nosite plastičnu ambalažu, tako da vama neće biti teško da se naviknete na reciklažu i na raspodjeljivanje papir, staklo. Ne, kese skupljam sve u jednu kesu i ne znam šta ću s njima. Šaljem ih uglavnom u selo. A kad već imam, zašto ne bi nosila? Uvek nosite u kupovinu vaše torbe? Uvek moje torbe. 3-4 torbice, kako kad, ima neke od pamučne, platnene i tako. Mi mlađi iskreno nikako da se naviknemo na to, nego imamo kesu u koju trpamo još dodatno plastične kese. Kada je reč o ostalim ambalažama, da li se više odlučujete za staklo ili... Za staklo. Stara baba za staklo. Ranije se više upotrebljavalo staklo i što se tiče pića i svega ostalo. Da, ja sve što god mogu u staklene posude. I tegle i flaše i sve. A kada koristite plastiku, recimo vodu i ostalo u plastičnim flašama, da li je to za jednokratnu upotrebu vama ili koristite više? Za jednokratnu. Ne koristim. Kupim flaše, potrošim vodu i u kesu i nosim u kontejner. Sve više se priča i o samoj reciklaži. Vaše mišljenje po tom pitanju, odnosno koliko smo mi spremni za to? Pa mislim da još uvek nismo spremni. Da ne vodimo mnogo računa. Nismo na zapadu, oni odvajaju plastiku. Posebno staklo, posebno ostalo smeća. Mi smo još uvek koji bacamo sve ujedno. Šta je ono što po vama može da uradi svako, da kažemo svakodnevno, da bi i grada i uopšte okruženje u kome živimo bilo? Pa malo više da povede računa jednostavno o bacanju tom. Baca se i po ulicama sa strane i kad pođete putem bilo kojim, uvek nađete neku flašu, neki balon, neku kesu i ostalo. Koliko je važno da mlađe generacije edukujemo? Pa, mi se trudimo sad koliko su oni spremni na to. To oni znaju. Ali lični primjer je sigurno najbolji način edukacije. Po mome jeste, ali ne možemo mi sve da, svima da jednostavno zapovedimo da tako nešto rade. U stvari da im kažemo da tako treba da rade.
Sve više se propagira da kada krenemo u kupovinu nosimo svoje torbe. Koliko je to vama prešlo u naviku? Ne, meni to nije uopšte teško, ja upravo nosim svoje torbe. Poklanjaju velike ovi trgovci, oni poklanjaju, tako da nama dobro dođe, mi to koristimo. I dobro došlo. Kada reč o ambalaži za vodu, recimo, i u ostalom, i za od hrane nešto, koliko se odlučujete za staklo, a koliko se odlučujete za plastiku? Pa znaš što je, mnogo je lakše plastiku, ali je mnogo zdravije u staklu, tako da kad može mi u staklu, a kad ne može, onda kako može. Čini se da su svi svesni upravo to što ste vi rekli, da je staklo zdravije. Koliko plastičnu ambalažu onda koristite, da li je to za jednokratnu upotrebu ili više puta? Pa za jednokratnu upotrebu, koristimo i za više puta. Jel. Kupujemo na balone, pa onda moramo više, onda flašicu da natočimo još koji put i tako. A kada se sprema hrana, zimnica? Domaću hranu spremamo zimnicu. I koristite verovatno u tom slučaju naravno tegle i... Da, stakleno. Staklene flašice koje pasterizujemo, sokiće za decu i ostalo. Tu se još jednom pokazuje da u stvari je zdravije u staklu i da duže ostaje upravo ta svežina. Može da se pasterizuje bez konzervanasa, bez ičega, tako da koristimo staklenu ambalažicu. Kada je reč o reciklaži koju sve više propagiraju i u Srbiji i sada još više u Aranđelovcu, koliko smo mi po vašem mišljenju spremni za reciklažu i za odvajanje našeg otpada koji svakodnevno proizvodimo? Pa znate šta, to se kod nas u Topoli radi. Mi to odvajamo, dobili smo bili posebno kante koje odvajamo otpad, posebno imamo ove kese za plastiku. Staklo imamo, to je već u gradu, tako da imamo to i koristimo to. Možda ne svi, ali koristimo. Koliko je potrebno da edukujemo i mlađe generacije, da je potrebno da čuvamo okruženje, da se ne baca đubre i upravo ta reciklaža? Pa da gledaju od starijih. Da gledaju od starijih, ali stariji to već više koriste, tako da i mladi se ugledaju na starije. Lični primjer je ipak najbolji. Mislim da je tako. Koliko bi... Možda i neke novčane kazne koje bi mogle da se uvedu doprinele tome? Ili je to po vašem mišljenju nepotrebno? Ne, nepotrebno, jer stvorilo bi revolt. Mislim da ne bi trebalo. Novčane kazne nikako.